gdje sam se ja zafrknuo. Čeva, izvoli, ti si mi htio uzeti reč, obrati se svojim glasačima, ne glasačima, nego gledateljima. Dobar večer. Evo, opet je došla jedna lepa emisija koju... Čekaj, nije došla. Ma, imat ćemo razgovore... Ma, pusti emisiju, daj se savjetuj kako da se ponašaju u ovo izborno vrijeme. Ako smo mi HDZ-ovci, što smo... Ševa, mi nismo HDZ-ovci. Dobro, mi smo noćna mora. Mi smo noćna mora. Normalno. Dobro. Jer mi moramo, neću se kritički sve, mi poštivamo glasače i sve. Meni ne može niko reći da smo da. Manevristi, to je jedno veliko naše pitanje i sve. Ako nema li to, i ja nekad nisam imao državljanstvo, pohađam... Daj ga ti vodi, ja sam bez ideje, daj Tiševi ono, daj... Kako se radi ono? Ja kako se radi ono u kazalištu? Lid. Mi nismo... U krivu kameru gledaš. Veli da u krivu kameru gledam. Džambo. Džambo to? Da. Nije policija, nije? Ma ko je be policija? Nema tak je. Dobro, ajde, oprosi, prekini mi smo. Niko, zvali su nas iz policije, traže Ševu, jel nije platio vodu? Ba ti budeš naplatil, ja tomu mobil jebeš mi matra. Čega Ševa, nemoj se ljudi. Pa kako se ne bi... Tu je policija gore, kod nas u režiji. A došla gore policija, jesi platil vodu? Koga? Vodu. Ma jebote voda, kakva voda. Čekaj, ja sam zastupnik ove naše izborne jedinice. Čekaj da pitam policiju, jel vodu ili tebe pretplatu, jel ona nema vodu u kući, ti nemaš vodu u kući? Nemam. Ne, mislim, reći policiji da je pogrešila, pitaj o čem se radi. Ma neki ide u pičku, mati. Ma taj, čekaj, ševa, nemoj daj sad, prerano. Nije platio ni vodu, ni televiziju. Dobro, za vodu nema, a televiziju imaš? Imam. A platim si, ne? Ajde, daj mi isičak, pokaži, moram ti dat logu. Dao si mi. A dao sam? Dao si mi. Jesi platil to? Jes. Dobro. Dobro, nemojte sad... Policija veli da nije platio. Ma dobro, pusti sad policiju, mi imamo ovaj... Kaj govori? Misiju. Veli da policija veli da nisi platil. Ma koji mi jebem? Ma nemoj, ševa sad, molim te. Dobro, Džambo, pusti sad, reci policiji da nakon emisije ćemo se razgovarati. Ja znam da moj Ševica je pošten i evo, ja se stvarno, evo, ja dajem ruku za Ševu, 100% je platio, on uredno plaća. Ako ovo sluša policija, molim policiju da mi povjeruje, Ševa je 100% platio pretplatu za televiziju, jel jesi, jel tako? Jesam. Pa znam, evo, ja da. 70 i 69 i ona kamate sam dao, 70 i to sam ti pokazao i ti si mi dao novac, jer sam rekao, ako izlaziš mi u susret, ja ne vrem, ja sam rekao... Ma da, pa ti si posle čovjek pogrešila je policija, da. Ma ko? Sad policija nama komandira pametnom soli. A šta možeš, Eva? Dobro, oni su pogreši, inače su dobri dečki, ne možemo reći. Ma znam, poznam i Benka i... Da, pa bili kamere tu. Da, ne viš da je simpatični dečki. Malo je debel Tamurad, nije malo pre debel. Ko? Tamurad, onaj koji je šef policije te beljuče. Kirin je... Se zdebljal. Kirin se zdebljal. Benko. Benko nije. Benko je okej. Benko... Izgleda ako profesor na ekonomiji. Ono, stalno u odjelu i stalno pametno neke priče.
To je, naša policija je toliko izlazi u susret. Ljudima. Da, i ne ljudima. I ne ljudima. Da, ali ja mislim da po tom pitanju ima više, kako ono staro se kaže, u svakom žitoma kukulja. Šta ću ja reći jednom, ako si malo građanin, trošiš tablete, trošiš to, a zašto?